retki su pisci žene i dobro je kad izvučemo ovako poneku od pre, jer u svim tim spisima imamo suviše malo žena. Mislim, većinom su samo muškarci. A sada ćemo mi, neko ko među nama najviše ima nagrada, pisao, plakata, zlata, srebra, mislim, nije Novak Đoković, ali tako nešto. Zorica Mitić, ona će doći sa svojim nagradama, koje je dobila u Italiji kao drugo mjesto međunarodnog takmičenja. Ima vrlo lepe jedno i drugo priznanje od istog takmičenja i pročitat će nam to nešto što je, ako bude htjela, šta je ona izabrala, ne znam, ali će postaviti svoje ove ovdje da bi ovi naši lepi slikari to naslikali. A dobro mi reći, hvala ti na ovako lepim rečima. Ja. Idi za mikrofon tamo, za mikrofon lepo, ćeš usmaš. Može? Ja ću da vam pročitam jednu pesmu koja nije ljubavna, jer u ovim vremenima kad gine 1000 dece, baš mi se i ne čita nešto ljubavno. Van smrti i rađanja. Van smrti i rađanja, dva horizonta blješte urezana u kamenu nebeskih zapisa. Čekaju da vile i štrikaju košulju i obuku gole zablude iz utrobe zla, dok na nebeskom trotoaru posljednje zrno sunca sja, da ispere život od fleka za oprost starog i novog veka. Van oblaka i mlečne prašine šapuću zvezde molitvu praštanja za hladne duše zemaljske, što svoje hladnoće grejaše na toploti tuđe krvi, gde se čovek propinje, a duša u zlu mrvi. Van nišana i ratova cvetaju kamene suze kraj putaša za uspomenu zaboravu. Mrtvi heroji ostaju bezimeni soj, jer sada ni živi nemaju ime, samo broj. Van vremena i granica spoznaje postoji mesto ukletih ratnika, što ispiše čemer iz grala sudbine i nađoše večnu magiju pod reverom vetra. Spavajte, srpčići moji, spavajte večno ispod duginog spektra. Jednoga dana shvatit će svet da je vaš pad u stvari bio let.